Na Srbemu može. I pitao sam te da li ti je preče društvo ili da ostaneš sa nama. Sa vama, bolje što ne. Pa to si rekao već više puta i moraš glasnije, ne čuje te publika. Što odeš onda? Ne, ja znam što. A rekao sam, ti si šumin i ti si mogao da imaš do sada para i para više nego ja. Sad ispade, ja sam od stare ekipe, od nas, broj koliko nas ima od stare ekipe, koji sam došao posle vas, ja sam bio ispred iza kamera tada kad ste vi počeli, ti ja, Abdul, Ilija Bokser, Velja, svi ostali, nisam se govorio. I sad ispada ja imam više para od vas, kako to? Zato što ne radite. Ne otvorite kanal, ne slušate. TikTok ti se otvarao 4 puta, čini mi se. Te ti je rečeno, maloletno si lice, nemoj sam da paviš kameru, mora da bude jedno punoletno lice pored tebe, bilo to? Tako je. To sam te sve učio. To večer kad sam ti rekao, posljednji put, da kažem, za 4. kanal tvoj, ti si otišao kući, čak si dedin kanal uključio. I gdje je dedin kanal? Nema ga. Reci mi zašto to radiš sam protiv sebe, mjesto da upsteš, bio si na televiziji. Da, jesam. Zašto ne slušaš, to je pitanje. To sam ga pitao. Što ne slušaš? Da li ti je preča ulica da bleješ do ujutru, dva ujutru, da prosiš od nekog za kiflu, za ovo, za ono? Ovdje nisi trebao da prosiš. Kako god si snimio, koju god si emisiju snimio, da li si dobio kino? Pluska nam nešto pomoneš na građevini, svašta nešto je bilo. Ne čujemo tvoj odgovor, uporno ti... Jeste, kako ne, bilo i da sjedi. Pa šta ti onda preče, reci mi? Šta ti je bolje? I što to radiš? Ne znam. I školu si zapostavio, koliko znam. Da, školu je. Pa trebamo da idemo. Miloše, koliko mu daješ dana da ostaje ovdje? Pa 2 je maksimum. Maksimum, znači sutra prvog sutra ide. Ja ne bih želeo... Hoćeš ti pesme da radiš? Hoćeš da snimiš pesme? On neka kaže koliko sam ga puta vratio u produkciju, ja lično. Evo on neka. Tako jest. Dosta. Koliko puta? Dosta. 4 puta. I koliko si mu puta dao po 120 dinara? A dobro. Svaki put kad se vidimo dao 150, dao 200. Ovo. Bilo je i toga. Ovo je kaže daj mi na zajem, neću na zajem, evo ti. Je li bilo tako? Daj. Svaki put, svaki dan kad se vidimo, meni je drago da se vidimo, da se družimo. Međutim, on dođe i pobegne. To je problem. Za pare i da klopa, uvijek smo imali tu i klopu, kuvamo, što ne bi dao deto, naravno. Ali što nas izbjegava, što mu je preča ulica, nikako da odgovori ništa. Ne znam. Odgovori baš, bar nešto. Nije mi preča ulica, ništa. Da li imaš devojku neku, pa ajde. Nema. Ide, ti oprostimo nekako. Nemam. Nemaš, slobodan i dalje. Da. 14 godine, ja si napunio kad? Znači je 15, znači ima na 14. Moram pravimo dobru žurku. Reci mi, nikako mi nisi odgovorio ni jedno pitanje o 13. Par jedno odgovorio. Mogu da ti ponovim? Nije ni preći, evo opet kažem ulica, nego nije me bilo, ne znam što, i sad sam pošao. Šta si ti mislio u glavi kad si išao to? Što? Ništa nisi mislio u glavi. Šta sam? Ništa nisi mislio. Nije škola, nije devojka. Hoćeš u školu da nastaviš? Ili nećeš, iskreno kaži? Nećeš. Moram biti. Ali ne moraš, ne moraš, da li hoćeš ili nećeš ti? Osnovno mora da završi. A on će da završi verovatno večernje i to ako završi. Nažalost. I čim bude našo neko, on će da se oženi. I onda 7 djece, 8. Ako neće, ne mora školu bar da nauči da čita i da piše. I onda mu kanta negi ne. Znaš, da nauči da čita i da piše bar. Pa onda je to naučio. On bi do sad imao ceo album. Upravo šta je problem da naučiš Emine 30 slova? Da. Svaki dan po jedno slovo, brate. Mjesec dana i nauči. Šta to?
on nauči išao i privatno i državno. Što je zala produkcija plaćena, tada se zvao... I košarka, i košarka? Košarka na minus 20 sam ga vodio, vidjeli su ljudi. Imao krpo, imao. Trudio sam se, maksimum kod da mi je sin. S mojom decom toliko nisam proveo vremena, koliko od kad sam se razveo sa njim, od, osim ovih mjesec dana i po dva, koliko ga nema. Razveo si sa njim. Ali, ali džabe. Ti kažeš ovde, ovde uđe, ovde izađe. Kao da mu nisi ništa rekao. Ni ne znam šta. A šta da... planiraš ti, Emine, sad u narednom periodu, brate, da radiš? Šta? Šta planiraš? Imaš neki plan, neku viziju u glavi? Nemaš, a? Pa, šta planiraš u budućnosti? Od čega ćeš da živiš? Šta će da bude, recimo, da te izbaci? Odeš u dom ili u zatvor? Ili u popravni dom? Ili šta već planiraš, kako ćeš da živiš? Čistoća. Ne može ni u čistoću bez osnovne škole. A sad traži ispred. Ovo nema ni osnovu. Tako da šta, šta ti planiraš, ko će da te izdržava? Ne daj Bože, sutra ti umre deda. Ovi ostali jedva čekaju da te izbace, jer nemaju prostora ni oni. Prvo, šta će biti? Bićeš na ulici. Šta ćemo dalje? Govori. Ja ti to ne želim, nego vidim kako sad postupaš, a i znam tvoje slučaje, znam tvoju familiju, svoju porodicu, da ti nije deda kakav daje. Ne seri. Tako smo mi dodali nadimo, dobro. Ti bi bio na ulici. Ali ti je grdi baba. Jer stroga. Je bilo da ti izbaci napad? Aj, čao. Pavel Šupi. Je bilo? Ne, mat. Oni su me i ja okranili sve. O, jesu, ali i kad babu iznerviraš, ona nema dlake na jezik, ona te izbaci. Pa se ti vratiš. Je bilo toga, bilo je. To si mi ti sam pričao. Tako da, nemoj da očekuješ, ne da je Bože kada je da umre, da ćeš ti biti tamo. I šta ćeš onda? Dobro, ne seri, nije mator. Dobro. Možda ja mu ne želim smrt. Ali dajem primjer. Da, da. Ili će i njemu da pukne fitilj. Hajde, unuče, pretera se. Kad je lupaš u 12 sati, u 2 ujutru, u 4 ujutru, dolaziš sa ulice, ne pomažeš mi drva, ne pomažeš mi ovo, ne pomažeš mi ono, ili redko kad. A ja ti izdržao. Majka te ne izdržao, otac te ne izdržao. To ima sad fore, a kad napuni 18, može da bude pedala. Može li sa 16 pedala, verujem? Može. Puno ovom zakonu. Ne znam, evo ono neka kaže šta misli. Mu želim puno uspeha, volim ga, znači ko moje dete da je, ali džabe. Probao sam sve, trudio sam se, što ste gledali klipu. Koliko sam mogao. Ima dosta puta. Evo on neka kaže, kad nisam imao ja para, ni on. Čekam da mi uplati banka, kasnim. Kasni mi ili padne subota, nedelja, mora čekaš ponedeljak, utorak. Ja uzem na recku. Je bilo tako? Jeste. Prodavnici nekoj, nebitno kojoj, gde. Ja se uzemim ili od komšija, se uzemim od drugara neke financije da bi ja i on imao. Dok smo blejali, da kažem, zajedno. To je još pre još Nikola, došao pre Nikola kad je došao isto tako. Uvek sam se snašao da mi imamo i da preživimo. Mnogo si mi tih, ništa ne odgovaraš. Je ti nedostajala zale produkcija, brate? Ili jeste ili? A pričaj, brate, mora pričati. Ne, ne. U kod je... Kod ima trenut... Je ti nedostajalo? U stolko godina. Je ti falilo da budeš ovdje? I to op. Ali jeste ili? Ja sam došao isto nekako. Moraš glasne, ne čuj. Bilo je dugo i ne. Eto to. Znači, je li ti je nedostajalo ili nije? Da. Ama da. Ama da. Ne znam šta bi rekao, on ima tremu, on nikad nije imao tremu, što smo videli na televiziji. Nije dugo bio.
i svuda pre toga. Nije dugo bio u videima pa ga pukla treba malo možda. Pa ne, sam mora glasiti da priča da te čuju ljudi. Daleko je kamera, ja nemam još para za tu celu opremu koju treba da kupim. Bubic ima za 4000 dinara, možemo kupiti. Pa da, ali sam povezaj uređaj na uređaj košta mnogo. Može i preko Bluetootha na telefon. Kupit ćemo. Da te pitam, koji ti je omiljeni član ovde trenutno? I koji ti je od pre i stare ekipe? I koji ti je, koga najmanje gotiviš od člana? To se znam, Miloš. Miloša najmanje gotiviš. Pa je, ne. Miloša najviše. Nije on shvatio šta sam upio. Koga najviše voliš i koga najviše mrziš? Ne mrziš, ko ti je najmanje gotiva? Koga ne voliš u zalej produci, koga voliš? Neko ko te zajebava nešto vamo tamo. Ja Melit možda da... Da. Ne Melit, dobro. Snima je, isto. Ko ti je najbolji, ko ti je najgori od nas? Koga najviše voliš i koga najmanje voliš, eto tako. John je legenda, dobro. Pa i Miloš isto se, da, dobra, svi istina. Koga mrziš, da kažem mrziš, ne mrziš, ne koga što da mrziš. Ne gotiviš, ne gotiviš, negativan ti je. Ne znam šta da kažem, što da mrziš, ja sam se... Šta da? Nije cinka. Ne bre, ja kažem John legenda. Jesi se zaljubiš kao neko, ili ima neka? Nema mi, ne. Ili neki? Nema, nema. Ali moram da si ne neku bacio ono, oko. Ne. Jesi imao neku posleđane? Ne. Nijednu posleđane? 3 godine, brate. A ovo, ovo, ovo. 2, koliko? I po, jedna ima. Moj tebi. U tebe nije vreć. Nisam. Jaš. Samo čutiš. Stidi se, stidi se. Ima tremu, nešto. Stidi se. Hoćeš naočare da smanjiš tremu? Imam i ja naočare. Pa dobro. Kad se ženiš? Još ne, još sam mlad, hvala Bogu. Sad noću da uživam. Tako jaš. To da. Treba s tim Milošem, ali dobro. Pa čekaj, ako ne planiraš školu, reci mi, jel planiraš da radiš to? Da. Šta? To. Šta ima se svašta da čistiš, da dodaš nešto, na primjer. Znaš ti koja je to muka, brate? Pa, dobro. 10 sati, joo. Pa što? Ili, je grešno ti tuči. Mora, treba ti škola za čistoću. Neću da prime više sa osnovno školom, sa srednjom. A da? Ni gradska čistoća više ne prima. Nema više veza nad vezicom, veza. Možeš tu boći veza, ali... Opet ima uslova koje traži čistoć, koje traži zakon Republike. Znači, mora da imaš srednju školu. Ti nemaš srednju školu. Ti bi jedino mogao građevinu i ovakve poslove da si vredan ko besima. Ja mislim da ne može ni tu da ga zaposle. A mora da ga prijave. Mora da ima bar osnovnu školu. Ja znam po moje firmi, zato. Pa ne znam. Imaš ti, Emile, pitanje neko za Miloša? Šta, imam ti, šta? On se samo uzbudio. Da pohvalimo Miloša što je oprao klonjeru. A, jeste. Blista. Oprao je WC svaka čas, Miloša. Pa dobro, vi ste radili na polje. Dobro, i mi smo isto drva to, ja, Jakša. Lizanje bulje. Ne, ozbiljno. Znači, je pravo svoj. Izađemo iz bulje, ali? Nećemo to. Što da mu izađem? Da li planiraš da nastaviš osnovnu školu? Da završiš bar osnovni bi razred, osmi. Da naučiš da čitaš, da pišeš. Nema vremena, bre. Što ne da je osnovno, to vidiš. Vidi, evo, ja sam rekao u prošloj epizodi Đukićevo. Ja nisam imao nikakve uslove. U autobusu, do škole. Sam imao svesku i olovku. Tu sam učio domaći. U autobus? Da. Do škole. 20 minuta, 10 minuta. Eto, to mi je bilo učenje.
i opet sam završio. I nisam išao redovno, zato što sam znao to i da ne ponavljam opet i u ovoj emisiji jedno te isto, ali sam završio. Zašto? To sam teo da ti kažem zašto. Kad sam vidio da teško živim, mora da se osamostavim, da ne zavisim od nikoga. Pesmu Vodo Erdo sam napisao sa 13 godina. Ona je prepravena 50%, ne kažem da nije. Meni je bila mašta da se osamostavim od mog gazde. Jer sam već radio za par i išao u školu. Već sam bio vodoinstalator i išao u školu. Da se osamostavim, da mi to bude reklama na radiju. To mi je bila mašta. Znači uvek sam imao mašta. Uvek imao neki cilj. Cilj. Unapred. Par godina. Ta želja mi se nije tog momenta ostvarila. Tek posle više godina, tad me nije ne zanimala ta reklama, niti sam planirao da ću biti toliko popularan, ali uvek sam imao cilj. Znači ja već razmišljam sutra, preksutra, da ću da uključujem TikTok, trebam narodu. Ujedno i meni će pasti neka kinta. Da ću da snimim pesmu koju snimam, da završim taj spot, tu pesmu. Da ću da snimam klipove koje imam po 4 dnevno, 3, znači. Nekad i 5. Nekad i 5. Znači, to je ceo dan se obavez. Na različitim lokacijama. Na različitim lokacijama. Tu treba ti foto, treba ti ulaganje, treba da veruješ u sebe. Kamerman, vozač, obezbeđenje. Sve, po potrebi, ne stalno, ali dobro. Ali treba uvek da veruješ u sebe. Ti moraš da imaš cilj. Znaš šta je cilj? I želja. Šta hoćeš ti u životu? Ako sam ti lepo objasnio. Šta ti želiš da budeš u životu? Evo kad malo porastaš. U čega ćeš da živiš? Šta ćeš da budeš? Šta ti želiš? Reci nam da znam. Šta ti planiraš u tvojoj glavi? Šta planiram? Ne čepte. Šta planiram? To. Šta planiraš? Ako ima isto da se radi, nešto tako planiraš. Ne, to, jel planiraš da imaš decu, da imaš... Ne, pa, ne sad, za 10 godina. Bi volao decu, posao neki da imaš stalni, a decu? No, što ne. Ja može da... Da. Kola to, kuća, žena... E, ali za to mora da radiš, bati. Kola, kuća, lepo si rekao. Posao. Kuća, posao, nema tu. Posao si rekao, posao. Ne možeš na ulici, ne možeš... E, ali ne možeš bez slova, bez čitanja. A slova i čitanje i kola i sve to ne možeš na ulici. Da. Ne može nikako. Mislim, može, ali mora imaš kefalo za to. Pa da, onda jedino da bude lop. Danas i lopovi ne mogu da rade, iskreno. Mislim, je bolje. Svuda ima kamera, kad tad padne. I zašto on radio? Ni zašto. Veselio se mjesec dana. Uop! Ko zna koliko gori. Treba da uhvati snima pesme. Evo, recimo Miloše, dok li si ti stigao ujedno narodu? Dok li si stigao sa snimanjem? Rekao sam, bit ću u decembru. Neću preni ne puštam. Imam dosta ulaganja u to, dosta snimanja, dosta truda. Snimio si jednu strofu. Zato što neću da ne bude moj glas, prevedi. Da, znači nema autotuna, da bude tvoj glas. Ne. Pametno. To je prva pesma, da imam dosta vremena, da imamo naš studio, da imam vremena da snimam, treba i 5 meseci, po pola sata. Tako. Nigde ne žurim, pošto imam dosta obaveza van studija. Najavi spot, isto će da bude. Spot će biti božanstven. I odelo koje sam naručio iz... Nećemo da odemo. Austrije, nećemo da odemo koje. Ovoj, stiže sutra ili presta to. Stiglo je. Stiglo je, to stiglo. Nisam znao. Ba, ne, oni su dali... Mora da se pokupi, da. Tako da neću da odemo odelu. Ali videli ste me u onom odelu kad sam bio kao ronioć, tako? U vodu elektro. Da. Ali ovo nema veze s time, ali je slično nešto, ali nema veze s time, mnogo bolje, mnogo skuplje od delo, eto. Tako je. Malo smo odali unapred, nećemo više. Da se vratimo na Emina.
vraćamo se. Emine, pita Miloša nešto, šta ti interesuje? Ovako, čisto. Ništa, šta ima. ništa. Pa pita me kako živim, jel imam pare, jel imam ženu, se zajmim, jel imam devojku, da sad ja tebi treba govorim šta treba pitaš. Što bi publika volala da čuje. Ajde. Sada ga pitam. Pitaj ga ko mu je bio danas, koji mu je gost bio danas. Ko ti je bio gost? Danas sam imao budilnik, naručen u 9 sati. Mislim, ne naručen, ali da kažem naručen. Budio me pokojni brat za mene, Dane Matić. Odim. Dane Matić? Jok su gledao. Da, i probudite, i šta je? Otvara sam ga, šta je? Šta je hteo? Pa reagovalo i obezbeđenje. Šta je hteo, šta je? Ne. Sam njemu vratima snimao. A šta je hteo? Došao mrtav pija, ko zna da to nije ni spavao. Jesi vidio što je otvorio TikTok? Ti da te vidim! Vidio što je počeo da radi. Ove, ide te vidi, počet tu nešto me snima na kvarnu. Ugasi bre to. Ti si, brate, za mene mrtav, rekao si jednom. Tako. Ili sto jednom, kraj. Što ti imaš mene da uzmeš? Ja tebe budim kad ti spavaš i gde spavaš. Ne znam i gde spavao. Ne bitno. Znači, ako je mrtav za mene, on je mrtav za mene. I glupo da spominjem njega uopšte. On je za mene mrtav. A današnji gost Rade? Uuu, bilo, dobro, pa da, sam je Rade Mazalici. Pa si to nisam, nije. Ovo je moj bivši kolega, pošto ne rade više u toj firmi, već 5 godina. Mazalica, da. I tad sam imao svoju firmu, naravno. Ovaj, sarađivali smo zajedno, smo radili zgradu. S tim što je on radio gipsarske radove, a ja struju i vodu. Pa čak i rekao neke, da, dote, je tako? Da. Rekao da sam spasio neke stvari. Da, jesno. Struje i vode na gradilištima. Rekao je. Došao je servis, postavio novu garanciju za kola što se diže, podiže lift. I neće. Kažem, samo zamenite ove dve žice. Ne smo mi to da radimo u garanciji, pa kako sam ja spojio? Odak se zvali, da. Zvali servis, čekali smo 2-3 sata, mi se već ubili. Oni došli, samo ovo da zamenimo. To sam vam rekao, ja jedno čekao. A ti ovako, rekao nam te, a ti ovako i bili ste. Da. I ovako, jesam vam rekao, znam rekao. Samo dve žice okreneš i kontra se vrtimo. I čekali su. I ovi su rekli, samo dve žice, a ti, jesam rekao. Ti misliš da to Rade Mažalica ovi? Pa ne. Čim se zove Rade Mažalica, ne znam sad. Nije Rade, zove se Rade prezime, sasvim drugo. Ja bi, ne znam što me non stop opterećite s time. To me više ne zanima i ne slušam više. Tako da ne bi ni odgovarao na to, nikad čovjeka nisam. Dosadni su ljudi. I da li više postoji taj čovjek? Taj čovjek ne postoji, to su izlizane fore. Tako da me to ne zanima više. Tako. Imamo druge vedre teme i ostale teme. To me više ne zanima. Emine, malo si nam odgovore, malo si nam rekao, malo si skupio. Nisi ono što si ti. Ko si bio na obvesu, aktivna naprijed. Da, preaktivan, da kažem. Družio se s nama. Trpo jajere. Znao si da pričaš. Sve ono, ideš da ne znaš da pričaš, da si stedljivko, a bio si na TV-u. Pričao je danas, ali ne stidi se. Kažem ti, nije bio dugo pred kamerama i onda se stidi. Ja ga ne znam tako, iskreno. Zadnje vreme je takav... Kao što sam rekao, koliko puta sam ga vratio, nebitno. Uporno, kada ga sretno, ajde bar u moje misu, ajde bar u cale produkciju. E, obeća mi sve. Ja zakažem i kamermana i sve. Kako dolikuje, nema ga nigde. Đukić show, prošli. Kad sam radio, sam sa sobom i voditeljkom i voditeljem, ne kažem, kamermanom.
pojma. Tad sam čekao njegovog dedu sat i po vremena i dotišao gospoda koji je došao presvučen, presvuko se, što mu rekao presvuci se, tako. Otišao po dedu, niti je došao, niti dedo. Što si me tada ispalio, reci mi? Ja sam ti rekao, neće dođe moj deda, ja ti si rekao, okej, okay, onda, neće. Koliko sam ja vas čekao? Sat i pol i više. A dobro sam. Što ja? Što kamera? Eto, da ću spošao. Vozit ću bez budžeta. Svaki dan. Sve mene to košta. Cela ekipa ispašta zbog laži. A nisam imao u rezervi nikog. I šta sam smislio, što je retko ko u Srbiji smislio. Da pravim Đukić show sam, je li bilo tako? Tako. Nemo da plaši. Maveni. Zvako se. Dođi vac. Eće, nakon tebe ti je... Hvala, nemoj tako. Ti je nehrani, pa tako je i majka vac. Vac. No nije plakala. Znači, ne planiraš školu da se ženiš? Ne, još. Posao ne planiraš školu, ne planiraš... Školu moram. Živećeš od vazduha. Da se ili od kontejnera. Ne. Kontejneri su, nema drugi, nema tu. Što misliš ti, Amin, o tome što Dux više nije u ekipi? Dux? Da. Ne znam što. Nisam ga vidio. Evo, da vide ljudi. Nisam ga vidio, ja Dux. Ali bio je... Viđen je neki dan u bloku na Novom Beogradu. Nema se. To je njegov život, nećemo da govorimo o njemu, znači. Jedava. I kako mi još, šta radiš ovako, koliko piješ ne? Posao pijem je bilo dugo sam. Pa pijem, bolje, 15 piva dnevno, sigurno. I rano te isto. Kad ćeš da smanjiš? Nikad. Ne. Pa smanjio sam sa 40, a bojao se, sa 40 na 15. Od piva. Da li je to uspeh? Ili? Pa uspeh, ali smanji na 10. Pa... Ne može. Probaj. Znao sam. Ne može. Pa je, nije dobro. Šta da radim? Ja ništa. I gledam, ti bi da se zaposliš. I sad te ja zaposlim. No. Šta ti znaš da radiš? Ama da krade, da. Ma, to ne mogu da ga zaposliš. Ja nisam u tom svetu. Neće da je pao Bog. Pa da čisti to šta da se... Zvonim. Ti ko Armando, da čistim? Pa ne bre, pa ovako na građevinu da se vadi šut. To radi Armando. Šut, nešto, bilo šta. A znači fizikalac. Nešto, sve. Fizikalac. Šta treba? A što ne učiš bar da budeš majstor? Gledaš od Besima malo na... Na odmelita, od pa Besima... Pa i sa mnom je krenuo i tu je... I tu je nešto popustio. Što ne slušaš Miloša vodu i struju da naučiš? Evo kako je on krenuo mlad, da popravlja televizore. O ne, otišao u školu. Nema veze to sa školom. Ja u školi nisam to naučio. Nisi ja. Nego si išao privatno, van škole, kasnije u školu, pravdao se učiteljima i svima. Što ne učiš, na primjer, ili od Melita, od Besima, gledaš malo kako rade? Nije to. Rade. A sve mi je bilo u životu. Ali moraš da kreneš. Samo da ne budem na ulici. Meni je najbolji drugar. Bio mi je kao brat, spavali smo bukvalno zajedno, pošto on je imao uslove, ja nisam imao uslove. Kod njega sam mogao da se istuširam, ima tuš, prvi put sam, ne kažem prvi put sam video tuš, ali imam tuš. Kod njega sam se kupao, kad bi dozvali njegovi roditelji, družio se s njim, on je išao u redovnu školu, ja u redovnu školu, samo različite škole. I desilo se tako vremenom da mi je ponudio to što ne treba. Kesu i lepak. I lepak. I lepak. A tad su to koristili mjesto taj joint šta već ima sad. Mi se ne razumemo to. Da, nismo. Ja sam rekao oću. Čim vidim da tvoja mama i tata to koriste, e, onda ću ja. Od tada sam mu rekao više, nikad kad me vidiš na ulicu, kreni glavu. Ne poznajemo se. Znači, sve u životu
može da se otkači. Sad bi svi rekli što ja ne otkačem pivo. Da. Potkačio sam rake. Kad pio si rake? Pio je. Na ratištu nema rane. Samo smo imali od seljaka, da ne vređam. To nije vređen. Rakiju, da. Ovaj, nema prodavnice, ratno stanje, svašta ne. I tad sam to rekao, neću i gotovo. A sam rekao, hoću pivo, eto. Mora neki porok. I ostao sam na pivu i na cigaranu. Ali ništa drugo, ljudi. Niti mi pada na niti bi želeo iko to da išta na koci. Šta već postoji, ne zanimam. Niti te nazive, ne znam ni koji su nazive, eto. Da se vratimo mi na vredite. Da li ti planiraš da naučiš da čitaš, da pišeš? Da bi, što ne. Bar da čitaš, eto. Da ti se snime tri pesme su kupljenje. Četiri. I muzike, četiri i muzika. Znači, to su velike pare uložene u tebe. To je samo da... Otpevaš. Da naučiš da čitaš i da otpevaš. A ne da snimaš tri dana po 24 sata samba. Zato što ne znaš da čitaš. Pa ja ti sad kažem, reč jednu ti ne znaš da ponoviš. Ajde, reci. Miki, Miki, Miki i moji. Ali Miki, Miki, Miki moj. Eto. To zna. Ali ima reči koje stvarno ne zna. Okolo kućna voda pišala. Ne moramo tako teško, ali... Ajde. Nebitno, samo nuče ću tražiti. Pao mi je upanač. Pao mi je upanač. Ajde, podigni. A? Ajde, ne, podigni. Ajde, pogledaj. Da. Vidiš, probaj. Vau, panoš. I to mu govorim, eto, osnovno. Zamisli da mu kažem nešto teže. Ajde. Što i ja nekad pogrišim, a ne ono. Ajde, kažem. Šta se češaš koga? Šta se češaš? Ujao me komarac. Ili imaš buve? Ajde, ujao me komarac. Ujao me komarac. Miša ima buk. Za. Kurec. Evo tako da obrećaš. Krmaču jedno. Krmaču. Nije samo tako. Ja vidim. Kako mu nije samo? Vidim, ima brkove. Da. A mustaća ženitba. Brka. Ima. Si gleda ti Miloša je zonu Zamfirovu? Yes. Kako kaže? A mustaća ženitba. Gledas. Gasila mi se ljubo. Pa jes? Ljubav. Ko je? Nema ljubav ako su ga si bljuga. Kako da ga ne govorim, da nauči da čita samo, ajde. Pa da mu damo rimicu. Da kupim jednu ovu. Kupi je. Pa jedna nova nestala, da li onda ruka. Sećate se tog klipa. Optužio si Uku da je ukrao ptičku. Pa dobro, mi smo u jednom kadru kad spušta tu kutiju i vraća. Alo. Da ne ponovimo istoriju. Ima dva. Jer volo da je on uzman. Znaš što je problem? Što će on da ode za dva dana, oni da krene da uči, on neće završiti to. Ovdje da ga učiš ti, ili u studiju 2. Studiju 1 je za dan. Da, to je studiju 1. Glavno. Da. Da provedeš sa njim sad dva vremena. Ja mislim da će naučiti pesmu tada. Ako hoće. Jel hoćeš ili nećeš, kaže? Hoćeš, da, hoćeš pesmu ili nećeš pesmu? Hoću. Eto. I da se stigam i to. Reći ćemo posle producentu. Da pozdravimo producenta Valentina. Pozdrav. Pozdrav. On je će sa moju baladu novu. Bol. Bol. Kaznio me život. Prokleo me Bog. Milja ide. Ima svašta, znaš, neću da odam pres. Ali... Dobro. Znate li šta ćete pričati još? Mi? Pa ja znam nego... Ti možeš da meljaš do ujutru. Nego on ne zna da mi odgovori ništa. Evo ne se stidiš, brate, iskreno. Malo. Malo da. Malo po malo. Od čega?
Jel od kamere? Od Miloša? Od mene? Od koga? Od mene? Od kamere? Da, od kamere. A što? Hoće da vidi 20.000 ljudi. Ne pita on mene nešto. Pa on tebe pita, ništa mu nisi odgovorio. Pa šta? A ovaj video, ovaj video će da vidi 15-20.000 ljudi, a ti si bio u videima koji imaju po 400-500.000. I tad te nije bilo sramota, što ti sad sramota? Kad odeš na gradilište vidi 70-80.000 ljudi. Da. Jel imaš nekada ti se sviđao, da li iz kraja, da li negdje ovdje? Ne, ne, iz kraja. Jel ima nekada ti se sviđao? Dobro, nije iz kraja, ali... Jel ima neka simpatija? Neće mi na buljaša. Nije ti simpatija, još ne furate, ali... Jel ti se sviđa neka? Ne furate, a trpa Djana. Jel se družite i to? Samo Djana, ne može preboli Djana. Ili se samo družiš to muškarci? Au! Sad rukavila. Da. Emile, da nisi, ne daj Bože, buljaš. Ne. Razočara se. Nemo tako da vređa se. Dobro, ja se... I ti si buljaš. I ti. Ali imam i ženu. Ima, imaš, imaš i picu. Da, imam devojke, nema tako pice. Devojke. Žene, da. Lepo si rekao. Ali... Nije ti rešenje na ulici. Možda je buljaš. Jeste, a? Ne, kaže, nije ti rešenje na ulici. Aha, nije rešenje. Dobro, dobro. Kad liješ brkove? Još nešto. Da mi porast. Znam ja kad sam bio malo jedno čekalo. Da poraste, a poslije da čekam da obrim. Obrim ustaće. A kad poraste, sve brže i brže raste. Da. Neka. Ma obrim. Znači ove godine ništa od svadbe? Ne, još ništa. Frizura ti je katastrofa. Moram da se šiš. Ima ko Pera Detić gore ovaj. Virus. Daj neke makaze da modifikarimo. Ima i makaze, ima šiš. Te bre, ne. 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 Ne zna da šiše. Niko. Ko ti da pare za frizera? Pošto mi ne znamo, eto, ne znamo. Pa ne zna ja. Da zna što. Zna jak što. Dobro. A ko ti daje pare za frizera, pitate mi. One mi je bra, veliki one, znaš koji? Ne, ne znam niko. One mi šiše. Ovo se napio, majke. Mog brata, one visoki. On me šiše. A produkcija? Treba ime da ima. A produkcija? Ne. Pa plati mi mu i zubara. Hoćeš da počneš zube da pereš? Vidiš da sam ožuti. Moram do začetku. Najme, Amine, dok tebi neko ne priča par dana, brate, nećeš se ti krenuti. Pa nema par dana. On će da sluša to par dana, a otići će opet. Opet će da bude isti. To se vrti tako godinom okrugu. On misli sad sam popula, idem sam. Da, imat ću lovu, imat ću ovo, imat ću ono istina. Ti ako nisi u nekoj produkciji. Nema šance. Sam da opstaneš ne možeš. Ba ne. Ne mogu ja kamuliti. Mislim, ti si mogao. Kao što sam na početku rekao. Veći si šovman od mene, ali to nisi iskoristio. Na kraju krajeva Miloš i može, Miloš ima zanat. Jel tako? Na kraju krajeva ti možeš, ti imaš zanat. Možeš da radiš privatno. A, dobro, to da, ne kažem za to. Ali, hoću da kažem, koliko on para prokocko, a uloženo u njega... Kockao. Zato što nije zainteresovan. A šoumen jeste, narod ga voli. I neće da odgovara, eto kada ga pitam. Sada ga pitam koliko ima braće i sestre, on ne zna da mi kaže. Koliko imaš, ajde? Dosta ima. Pa koliko? Ima to. Dobro, znaš koja je godina? Tek to. Sada, koja je godina sada? 2000... Ne. Koja? 2020 koja? 2020? Koja, koja? 2021. To je bilo pre 3 godine. Evo ti kalendar. 2026. Koliko ima dana u nedelji? Ponedeljno, ponedeljak, utorak, koliko ih ima? Ponedeljak. Subota, nedelja. Koliko je to dana? Pa
Ponedeljna. Izbori na prsta, ajde. Ajmo zadnje. Ponedeljna. Utorak. Utorak. Sreda. Sreda. Četvrtak. Petak. Subota. Nedelja. Koliko to da? Sedam. Bravo. Bravo. Ajde, 5 plus 5. 25. Kako 25? 5 plus 5, 10. Da. Pamtuj. A 5 puta 5? 5 puta 5. 25. 5 puta po 5. 5, 5, 5, 5, 25. Pito te plus, a ti se zgovore na puta. Čekaj što da ga pitamo. Dobro, znaš koje si godine rođen? 2000 koje? 2009. Da. A koga datuma si rođen? Kako ga? Aj, to najbitnije ne znaš. Koji mjesec? Ne znaš da ne brojiš mjesec, 12 mjeseci, koliko? Koji? Januar? Januar. Drugi? Februar. Jeste? Treći? U. M. Kako? M. M. A. Ma. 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 Koji? Ma. Marta. Mart. Mart. Četvrti. Onda. Peti. Al? Kad je Miši rođen dan. Izbunio me. Ajde, peti, ma. Ma. Kad je Miloš rođen? Maj. Maj. Šesti. Leto. Leto. J. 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 Ju. Ja, te. Jun, jul. Jul. Avgust. Avgust. Septembar. Septembar. Oktobar. Oktobar. Novembar i decembar. I kad si rođen ti? Koji mjesec? Kog decembra? Au. Teško pitanje, Miloš, a? Glupo je da ne znam. Glupo, glupo. 14. decembra. 14. decembra. Da nadugo živiš ti, Zaharu je rođen. Sreća, sreća, sreća. Jedan dan, da nadugo živiš ti. Ja mogu sve da shvatim, ali... Ali rođen dan. I da ne znaš koliko imaš braća i sestra. Dobro, to ne mora da zna, ako ih ima puno. Zaboravim. Ne znaš što mu se porodica razvela, da kažem, ne porodica, nego... Dobro, neću to. Roditelj, ali da ne zna to, glupo je, no. Pa ga to ne zanima. Njega ništa ne zanima. Ajde nabroj na prste kako se zove, pa ćeš. Ajde. Kako ti se zove prvi brat? Jel znaš kako ti se zove, brat? Jel znaš nekog brata kako ti se zove? Nijedno ime ne znaš od braća. Ne, ja sam pokazano. Ne broj koliko ih je. Jel znaš ime nekog brata? Ne, ne. Nije, ime ne znaš. Kako, brate? Pa evo, spominješ no, non stop ovo najstariji. Kako se zove taj najstariji? Ne znaš ime? Nije taj najstariji. Kako se on zove? Nije mi to evo i. Da li je realno, brate? Pa nije. Kako ti se zove deda? Da se. A baba? I Fred. Nismo čuli. I feta, ne mogu tako. I feta. I feta. Se zove tako? Ne znam. I feta. Znači, jedno ime ne znaš od braća. Kako se zove ona mala sestra? Ne. Kako možeš da ne znaš, brate? Miloš, je li ovo tužno, brate? Pa jako tužno, iskreno. Smolio sam se ovo emisiju. A bila mi želja da bude ovo naš gost. Traži ga narod. Povukao se, ne znam zašto. Ne znam šta hoće. To su te godine. A lude, a njemu su i pre toga lude godine. To je ono kad nemate oca pored sebe. Dobro, on se kao mali brate nagledao svega ovde. Pa ni majku. I propuštali ste... Ulici. Ulici. E, onda je to tušno. Jebi ga i ne seri, ne može sve da postigne oko njega i može drugih. Da, da. Dobro, uspeva, on nikad nije prijavi to. Higijena svaka čast, ne kažem. Da, da, posto smo brate.
ali on ne zna što će. I nema ko da ga izgura na taj put koji bi trebalo. Ne kažem da sam ja na put pravo, kao što neki me pljuju. Kako ćeš ti da izgura, ti si pjandura, ti si novot. Nisam pisao. Kakav das. Tako. Moja deca nisu hladna. Hoćeš da radiš TikTok live-ove? Da otvorimo TikTok i da radiš live-ove s njima. On će opet uzme telefon, upalit će sam kao čak. Neće, neće, neka bude profil kod nekoga od vas. Tako smo radili isto. Eto. Isto smo to radili, pozajmio ga jedan dan i... Ne daš mu. Nema. Ne daš mu. Gasili mu. Izloguješ se stalno kad je on tu, uloguješ se, kad nije tu, izloguješ se. To je to, ti znaš šifru. I to je to, da radi live. To će mu biti peti profil. Pa nek bude, ali nek krene u priču opet. Ako hoće, ali on... Ali moraš ti da hoćeš, ne možeš sve ovo da organizujemo i sve. Da. I ti da odeš za dva dana. Ne. Znači, će budeš tu ili nećeš? Kako ne? Izputaj. Šta? Doći ću veš to. Ja sam rekao je. Da šta rekao? Rekao sam, kažu ja. Rekao si nešto što nisi trebao da kažeš. Doći će, doći će. Malo sutra, vidi, svaki dan je sutra. Jau. Može. Rekao, doći ću sutra. Da. Pa to je ono, i... sutra, malo sutra. Ne. E, ja mislim da je to. Nema, čim sad srete nekog drugara, nema ga. A tebi neko od drugara priča, brate, da ne dolaziš ovde, ako je ljubomoran ili nešto? Ne, bro. Ne. Što da bude ljubomoran? Pa zato što, na primjer, oni možda ne mogu, a ti možeš. Možda su oni ljubomoran što ti tako popularan. Pa gledaju da te spreču u tvoje popularnosti, koja moga da bude mnogo veća do sada i može da bude. Ali, više puta si nas razočarao, iskreno. Jeste. Prvo bi je ono, kako mi je sramota, ja ne znam. Viša sila. Ama, posle treba ama na kauč neko da sedne. Svado je, u njemu ću i ama da mi smrdi trenerka, ama. I ono, opere, ba, ove, da, vidite, braćo. To je više, a ti nikad nisi prdio, šta? Smrti, jel? On je kulturan, on ne prdi u emisiji. Šalka. Pa ja nisam očekio viša sila. Dobro, ja, dobro se nisi usro, čuti. 10 godine ima. Možda jesam da provjerio. Proverio je. 44. Proverio je susro. Vidio ja sam su Kenja. Jel susro? Ima žuto. Došlo je do vam. A, ima. Smrdi, ja jače. Kad smrdi, ne smrdi. Evo, jače stavio. Kad pukne, ne smrdi. Ali kad se upuva čovjek. Smrdi, smrdi, veruj mi. Smrdi. Došlo je na vama. Meni nos zapušio. Šta kažeš tebi, eto. Pa to je moje, možda ne osjećam zato. Naviko si na prč. Na moj prč, možda. Naviko na tvoja muda i na smrad. Kad ostane, je to vraćaš opet minuše. E, pa smo pubeć, idemo dalje. Je to vraća. O, kad je, pa je. I kad si mislio ideš u školu? Kad se završi škola ili? Kad se završi. Kad počne. Pa počela je. Pa počela. Pa kad će ti da počneš? Ja nikad. Ne molim te Miloše neke makaze da gošišam ovo gore, ovaj ojic. Možeš to brele. Imaš antenu bre brate. Brele vam to čast. Može, može. Imaš ovde sve ovako dignut. Antena. Ili malo pivom, gel. Može. Ili ono može tvoje... da probamo. Ili ono tvoje žuto ujutro što baciš peglu pa mu to sad. Šta mi je da šiš, ja sam možeš ono... Ona kaze te, ona si li jedan. On je ono... Ona kaze... On je ono prirodno, ona kaže. Na čelo, aj dobro. I ja i pirke smo da šišu. Pirko. Znači, obećao si da se vraćaš. Da. Da, rekao sam. Da će da naučiš da čitaš. Tako je. Da otpevaš tri pesme. Snimeš spotove. Spotove, album, tako je. Ama duet možda da... I da budeš pumpar. I šta ćeš sa tim parama kad budeš imao? Dajem ti primer. Evo sad, dajem ti primer. Da vrati Milošu 20 puta po 120 dinara. Ne, mora meni ništa niko da vrati. Nego dajem primer. Šta bi ti sad uradio da zaradiš 1000 euro za mjesec dana ili više? 1000 euro. Dobro. Ajde, dajem primer minimal. Šta bi ti uradio sa tim parama? Znači, 100.000 dinara imaš i jače.
kupio bih hranu, nešto, da pijem to, otišao bih da se šiša malo, da se šišam. Ja, da. Kupio bih nešto, jedus, famerke, patike, tijenke, nešto, da. Čarape, ovake gače, tijenke. Pa nešto. Gaćama sad nema gaće, da. Na pjeskavić. Pjeskavić. A ne bi izveo devojku na ručak. Iznajmio BMW-a boljeg Matija da dobije komplekse. Šta misliš o novom članu Matiji, vrat? Mati? Da, što je novi član. Šta misliš o njemu? Iskreno šta misliš? Ona prvo onako, kako ti deluje? Pa, ono. Onako? Ne. Kako je žalostno rekao. Onako. Kako, dobar je Matija. Dobar, a? I ostalo ti još 50.000 dinara, šta bi sa tih 50.000 dinara dalje potrošio? Da. Telefon kupi neki. Aman. Sad? Aman G-Shock? Naočar. Telefon. Pa telefon čim kupiš, dobar, već si potrošio te bar. Pa dosta. To će da ode kao što je od kamena otišao telefon. Čak možda i pre. Da. Treba se trudiš da naučiš, da čitaš, to je osnovno. Kako? To je album. I onda ćeš moći da snimiš ceo album. I da uživaš. I ja bi snimio duet sa Čika Mišom. Što ne? Snijeme bi, ja. Homo Elektro da vas dvojica. Ha, ne. Ali, mogu? I, kurobeca sam. Mogu. Mogu letiš. Mogu letiš. Ko? Leti, leti, nisko pada. Ja. I nema ga. Nemoj to. Znam Mišo da se prvo godine, drugo, znaš da nisam. Znaš ti da se šališ. U tom fazonu, pa ti se šališ, ali onda šališ. Drugi se nadovežu, znaš. Da, i sjeći ćemo. Koji jedno čeka. Nema on ništa seća. Nema. Neću ništa da sečem. Hoću da čujem od Emina, da li stvarno planiraš što da uradiš. Što sam te malo prepitao. Da, što ne. Da snimimo te pesme, a, da se dobro vratiš na scenu. Tako je. Da idem u školu, to što bi. Ali to govoriš već dve godine meni, tri. Tri i pol godine, kako se sada razvoja. Deca su mi moja nedostala. Dok ih nejedno vreme nisam viđao, imao sam zabranu, što smo gledali klipove. On mi je došao ko melan za srce, kako da objasnim. Nema što nisam mu dao i nebitno ne pregovaram. Ali žao mi je što ide putem ulice. Ja to govorim pred njim. Pričao sam i sa njegovim dedom. Kaže, ja ne mogu, bilo že radim po ceo dan, da se odbrane s njim. Čak se svađa i sa mojom ženom, sa babom se svađa. On ne zna šta hoće. Najgore u životu kad neko ne zna šta hoće. Hoću vamo, hoću tamo. To ti je nešto najgore. Mora se odlučiš u životu šta hoćeš. Hoćeš ovu Coca-Colu, ovu Pixlu, ili ovo zajčarsku, ili ovaj mobil, ili ovo, ove cigare, dajem prim. Ako ti uopšte shvataš šta ti ja govorim. Znači, hoću da završim školu, zaposlim se, imam svoje pare, snimam svoje pesme, ili ne moraš, idi na zanat, ne znam. Ima više pravila. Samo treba da imaš ja, svoje ja, šta želiš. I da se trudiš tome. I tu treba puno napora i ulaganja u sam sebe. Mora da uložiš u sebe. I vreme, i novac, i sve. Znači odeš, pocepana ti trenerka, ti odeš tako u školu, dajem primjer. I odmah ti se smeju druga deca. E, vidi ga, ovaj kakav, nešto, ljubomora, smejanje. Nije to ljubomora, to je smejavanje. Tako da je to problem, nemoj da pušiš muziku. Da ne sečemo klipove, šta imaš da mi kažeš, da mi pitaš, izvoli. Ko bre pušta u njegu? Ovako, došao sam. Trima, non stop, nervozda. Pa šta da kažem još? Trima se noga. Šta da kažem? Hvala za dobro. Šta da ti? Kako ti se sviđa nova pesma, Jakšina? Šta
Flaše leta oko. Dobro je, znači super. Kako i rade, deviš na motor? Flaše leta oko, loko da se ženi ponovo. I ovoga na aventuru, sa slučajno je na meno. Moje srce raneno, loše deviku sana. To je teško, znaš. Evo, može ako će. A dobre, ne znači, da li je majke ne mi, da li znači, dobre pesma od Jakša, bravo Jakšu. Hvala je. Nije loše, super, znači, loše na toku. Ja gledao sam iz Da pozdravimo Petka iz Ludih Srba. Pozdrav, Petka Petra. I Ludi Srbi. Petko. Petko Ludi Srbi, pozdrav. Tako je. Dobro, pozdrav sve vas. Pozdrav. Hoćemo da privalimo Miloše, kraj imamo 55 minuta, ako hoćeš, ako imaš još neko pitanje za Emina. Pa imamo ono neće da odgovor. On se tek sad oslobodio, a mi smo pri kraju. Trema, pa to me čudo, on nikad nije imao tremu. Kažem ti nije dobro. Ni na televiziji, ni nigde. Tih tri kamere kad su upale nekad, uključio, odnosno. Nije imao tremu, ne znam šta mu je učeo. Ne znam, Miloš. Šta ti? Što imaš tremu? Ne znam, nikad nisi bio tako, ko pica neka. Oooo, nemoj tako. Ja tebe nisam reći, hvala. Ti sam vređu nego kažem po našu. To ne vređe, majme. Čudan si, nisi. Ti nisi taj Emin, nemate dugo. Sad si trebao da daš sve od sebe, da publici ono kakav jes. A sad si neko koji nisi. On je navikao da trpa, nije navikao na ovako duboko umne razgovore sa vama. Jel sam upravo? Ne znam, ako je upravo dobije nešto, ali nećemo to dobiti. Miloše? Nećemo to, idemo dalje. Posle ja ispadam nekulturan, ti ovde sad. Ja nisam rekao ništa ružno. Zavisi ko kako shvata, šta shvata. Ma jeli. Kad dolaziš na snimanje? Sutra isto. Sutra je lima. Sutra je 200. emisija kuhinje. Vidjet ćemo kad je, nebitno. Vidjet ćemo. Dosadno, vredi. Dosadno, da. Sad se on opustio. I šta je sad, evo ti? A ja znam što sam uznemirio. A vidio onu malu što je prošla. Ne znaš što sam uznemirio. Znam. Koja mala? Ona što je prošla, kad su je malo pre snimali. Avo. Rekao je ovako nešto, kao da dođe posle. I da ga sačka, dao je neke znakove. A šta znače, ne znam. A, Cajper, a? Kako se zove? Ne znam. Ne znam ni kako. A ne znam, brat i sestra, kako mu se zove, ne ona. Težak problem. Šta radimo više? Džuki Show, ne znam koja je epizoda. 20, ja mislim da je 20. 20. Nebitno, tako. Da, ćemo da vidimo u kompjuteru. Emin je bio naš gost, nije baš bio zanimljiv, ali ipak sam ga vratio. Ja ti pričaš ili ja pričam? Ipak sam ga vratio na scenu, koliko toliko da ga vidite, pošto mi pisali u zahtevima za to. Sljedeća emisija snimam sa Zekom, neće biti Đukuć. Đukuć. Dobro, zbunio sam i ja rekao. Napio si se. Nisam, tek planiram. Nisam tek planiram. Koliko planiraš večeras, 25? Pa možda i više. Vidjet ću. A gledao sam neki snimak Miloše, kad je pao iz kreveta Miloš. Gledao sam taj snimak, kad si pao. Pa zove me da razlučam krevet. Iz kreveta. A snimao me i kile. I upisao se. Da, i upisao se. Aj, ti se upišu dva put kod mene. Misa pisat. A mislava svaki put. Upisa se. Kaže, ja sam sanio da sam u Excelu. A šta si ti sanio, Mišo, kad si upišu? Dotku. Jel sanjaš ti uopšte? Jel imaš snove, Mišo? Šta imam? Jel sanjaš? O, imam, da, imam. Pa imam, ja sam sanio isto kao i ti. Zato ujutru drvena. Imam vece i ja, bjel. Kada si ti nešto top, ao Miloš. Zato ti ujutru, Mišo, kad sanjaš... To se i meni desilo. Bude... Neću. Eto, ne sanjam, idemo dalje. Tako je.
Đuki Show nastavlja jači nego ikad, ljudi da ste mi živi i zdravi. Tako je, eto, napokon ste vidjeli Emina. Subscribeujte se na kanal. Snijem uskoro novi klip sa Zekom, znači ne Đuki Show, nego klip. Đukić. Tako da kad god imam vremena slobodnog za snimanje, koliko toliko... Sad smo jedva uhvatili sat vremena. Mi snimamo šta možemo. I bit će novih klipova, bit će i dalje Đukić Show. Lajkujte, šerujte, hvala puno. Pozdrav za sve fanove, like, share, subscribe, like. I pozdrav za sve fanove. Zale.zaleprodukcija.com. Da ste mi živi, zdravo. Tako je, pozdrav svima. Pozdrav, lajkite, šerujte, subscribe.